trebalo da smo zvanično i live na Facebooku, ja se iskreno nadam da ovo radi. Stefane, evo, potvrdit ćeš mi, super, dakle, radi, u redu. Onda i zvanično pozdrav svima i dobrodošli na naš prvi susret, odnosno na našu prvu kafu sa karijerom. I tokom ovih susreta ćemo svake druge srede razgovarati sa mladima koji su zaposleni u različitim oblastima, odnosno u različitim industrijama i sektorima. Moje ime je Danja Marinković, ja sam omladinska radnica i radim u Centru za omladinski rad ili u CZOR-u i u naredni sat vremena ću u stvari pokušati da od naših večerašnjih gostiju saznam što više o tome kako izgleda u stvari biti IT-evac, odnosno IT-evka. Naš današnji susret će izgledati tako što imamo, dakle, s nama dvoje mladih koji su zaposleni u IT sektoru i za njih smo pripremili određena pitanja, ali također pozivamo sve vas koji nas pratite uživo na Facebooku, ali naravno i naše učesnike ovde na Zoomu, da svoja pitanja pišete ili u chatu ili u komentarima na Facebooku. A mi ćemo sva ta pitanja, dakle, preneti našim sagovornicima tokom ovog uživo prenosa. Razgovaramo stvarno potpuno opušteno, tako da slobodno pišite svoje komentare. Ja verujem da će vam naši gosti odgovoriti zaista vrlo, vrlo konkretno. Također, još jednom ponovim, dakle, ovo je naš prvi live na Facebooku. Nadam se da neće biti tehničkih problema. I zato je u stvari tu i moj kolega Stefan koji će mi pomoći da nekako ovo sve ispratimo i da sve funkcioniše najbolje što može. Pre nego što predstavim naše sagovornike, samo ću kratko da vam objasnim zbog čega smo odlučili da baš našu prvu kafu sa karijerom posvetimo IT industriji. Naime, IT industrija, odnosno IT sektor, jeste jedan od najbrže rastućih u Srbiji i za relativno kratko vreme stvarno stavio Srbiju na svetsku mapu kada u zemlju koja nudi kvalitetne usluge u ovoj oblasti. Međutim, ono što je činjenica jeste da na našem tržištu rada postoji deficitarnost kad su u pitanju informatička zanimanja. Deficitarnost na tržištu rada u stvari znači da kada neko preduzeće ili ustanova ili poslodavac oglasi potrebu za radnim kadrom iz ove oblasti, u našoj zemlji ne postoji dovoljno osoba koji su školovane, dakle koji su programeri, programerke, informatičari, inženjeri računarske tehnike i slično. I onda ova radna mesta u stvari ostaje nepopunjena ili se na njima zapošljavaju kadrovi koji nisu adekvatno osposobljeni, odnosno koji nemaju odgovarajuće znanje za te pozicije. Tako da nekako upravo zbog toga danas pričamo o IT-u i pričamo sa dve mlade osobe koje su zaposlene u IT industriji, koje su se odlučile za ovu oblast kao svoju karijeru. Ja se nadam da ste se svi namestili udobno, da ste napravili kafu ili čaj. Ja ću da vam ukratko samo predstavim naše goste. Sa nama je danas Sonja Tomčić. Sonja je studentkinja Fakulteta tehničkih nauka i software developerka. Ja naravno nemam predstavu šta to znači, ali zato će nam Sonja objasniti šta to u stvari podrazumeva. A pored Sonje sa nama je i Petar Tomić, inženjer informacionih tehnologija koji trenutno radi kao level designer i programer u jednoj novosadskoj gaming firmi, dok se u slobodno vreme bavi grafičkim dizajnom. Kao što rekoh, ja se ne bavim programiranjem i meni su sve ove reči apsolutno nepoznanice, zaista ne razumem uopšte šta je to što oni rade, ali mislim da će nam zato ovaj susret i dosta značiti da nekako čujemo šta to u stvari znači biti programer, odnosno software developer. Za početak, evo, zamolit ću Sonju i Petra da nam se predstavi, da nam kažete možda malo više o sebi, odakle ste, koliko imate godina, možda da ukratko objasnite šta je ono što vi u stvari radite. I evo, možeš recimo, Sonja, ti da počneš ako hoćeš. Ja sam Sonja Tomčić, imam 21 godinu, trenutno studiram na FTNU na smeru primenjeno softverskog inženjerstva, četvrta sam godina. I odnedavno radim u jednoj novosadskoj IT firmi kao software developer i uglavnom to je to. Trenutno sam zadovoljna svojim radnim statusom i generalno tokom svoje karijere i u suštini to je to. Super, hvala ti. Petre? Ok, ja se zovem Petar Tomić. Imam 22 godine i sad u septembru sam završio fakultet digitalne produkcije na univerzitetu Edukons i trenutno radim kao level designer i programer jednoj novosadskoj gaming firmi. Tako da
ne znam šta bih išao da kažem. Super. Ispitat ćemo vas još malo šta to zaista znači. Ali možda evo za početak čujemo od vas dvoje zbog čega ste se vi odlučili za karijeru u IT industriji, odnosno šta je ono što vas je motivisalo da, da se uopšte krenete da se bavite ovim ili da upišete fakultet baš ovog usmerenja. Evo, ne znam, ćeš Petre ti sad da... Evo, mogu ja. Pa, iskreno, ovaj deo, ovo što ja radim je malo kreativnija strana, da kažem, ovaj umetničko kreativnija strana IT sveta. Ja sam od malena uvek volao puno da crtkam i da pravim stvari i ne znam ja šta sve što, što se tiče toga te umetničke strane, ali sam takođe mnogo volao da igram video igrice. Ovaj, od malena ja nikad te igrice nisam skroz normalno igrao, pa se tu i menjale i modovale i svašta se ja tu radio. Video igrice, ko se razumem izaće ko se razumije od igrice će znati što ja pričam. Ovaj, nikad ih nisam neki normalan način igrao i vremenom ja mislim da sam srednje škole shvatio da bih volao time da se bavim. Ovaj, tako da sam, moje usmerenje je zapravo ka toj kreativnoj strani produkcije u IT-u ovaj, je definitivno od malena krenulo još ovaj, u ljubavi prema video igrice. A koliko tu ulogu u stvari u tom zanimanju igra programiranje i uopšte kodiranje? Pa, proces nastajanja video igrice je dosta kompleksan i opet zavisi od firme do firme i na kako su uloge raspodeljene, ali se nekako plastično to stvarno deli na taj IT, taj neki softverski deo i taj neki umetnički deo, ovaj, gde jedna strana tima proizvodi asete, to je 3D, 2D art, dok druga strana programira pokret i animacije, tu ima svega, zapravo zavisi od kompleksnosti video igrice. Jel vi sad pravite Sims ili pravite Tetris, nije apsolutno isto. Ovaj, tako da ovo što ja radim konkretno je tačno negde tu između, zato što level design zapravo znači da ja dobijam te 2D ili 3D asete koji su već gotovi i takođe dobijam možda neke kod, neki kod, neke skripte koji su već gotovi, ali takođe pravim neke svoje kako bih sve to nekako lepo sklopio u engine-u i da bi to moglo zapravo da se igra. Ovaj, tako da je tu s jedne i s druge strane neko se pomešao. No, opet kažem, zavisi konkretno od pozicije level dizajnera od firme do firme, ali to je ono što ja radim. Super, hvala ti. Sonja, šta je tebe motivisalo za karijeru u IT-u? Pa ja sam od malena u stvari voljela da provodim vreme za računarom. Mislim, nije to sad bilo ništa onako kompleksno, već možda instaliranje igrica, igranje igrica i tako neke stvari. Uglavnom, bila sam dosta zainteresovana i generalno sam dosta svestrana. I u stvari ono što me odvuklo na tu IT stranu je ta mogućnost da budem kreativna, da se stalno usavršavam, da unapređujem svoje znanja i jednostavno učenje nikad ne prestaje i nikad nije dosadno. I uglavnom to me je nekako više odvuklo ovaj, na tu stranu. Tako da, pa eto, to je to. Ta neka kreativnost i mogućnost da se usavršavamo stalno tokom celog života. Super. Mislim, jedno od pitanja, kasnije ćemo se i dotaći tih mogućnosti za dalje usavršavanje i učenje. Ovo, ali nekako mislim da su ovde dve ključne reči koje sam ja zapamtila, koje su meni zazvonile, jesu igrice i kreativnost, mislim da ste oboje to spomenuli, ovaj, da nekako iz toga se rađe ta ljubav ka IT-u. Yes. Ovaj, Sonja, da li bi mogao malo da nam kažeš šta su tvoje osnovna zaduženja kao software developerke? Šta ti u stvari radiš na svom poslu? Pa ja sam trenutno u websites timu, znači ja ovaj, pravim websiteove. Pa sad kako bih ja to približila? Recimo da ja prvo dobijem sajt koji je dizajniran i gde je napravljena neka funkcionalnost koju rade ljudi koji rade frontend. Sad ne znam, evo recimo koliko ti znaš šta je frontend, ali to su neke funkcionalnosti tipa sad pomeriš miš na nešto, šta će da se desi. I ja sad recimo dobijem sve to gotovo, a moje zaduženje je u stvari da to sposobim da radi. Recimo kad ti klikneš na nešto, šta će da se desi, gde će da te odvede ta stranica, da li, recimo kad popunjavaš neku formu, kome će da se pošalje taj mail ili tako nešto. Uglavnom, to su stvari koje ja treba da osposobim ovaj, i da uradim kako bi klijenti bili zadovoljni i
kako bih u stvari napravila određenu funkcionalnost. Uh-huh. Super. Petre, šta radi level designer? E, level designer, kako sam malo pre u prilike rekao, u suštini sklapa video igricu, to jest nivo video igrice, onoga što objekata koji dobije i poda koji ima. Zato što zapravo kod je u svetu videogara ono što igrici dovodi život. Ako staneš tamo, šta će desiti kad staneš tamo, hoće krenuti ova animacija, hoće pustiti taj zvuk, hoće ovaj neprijatelj da krene, ovaj, dok taj zvuk i te neprijatelje i te animacije pravi ovaj kreativna strana. Tako da ovaj, sam ja baš tu negde na između tada trenutno, iako stvarno više naginjem na ovu kreativnu stranu, ono što sam zapravo učio na fakultetu da radim, ono što mi je bilo generalno zanimljivo. Ali još jedna zanimljiva strana level dizajnera je takođe ovaj, da često zapravo ja igram te igrice i te nivoje koje napravim i sad sam zadužen da radim jedan nivo i naravno dok ga radim moram često ga pokrećem da ga igram, pa da probam, vidim šta ne valja. Pa zašto sam ja stao vamo, pa nisu vrata otvorila, treba vrata da se otvore, pa onda vidi šta može biti problem. U suštini nije to klasičan testing. Testing video igara je zapravo skroz odvojen sektor. To su testeri, game testeri koji zapravo dobiju igricu i onda moraju da odigraju, da je ono, da pokvare, što se kaže, da nađu svaku moguću grešku, da se sve to lepo, što sigurno mi postoji, generalno postoji u svetu softvera, ne samo video igricama. Tako da svega tu pomalo radim što je meni zapravo zanimljivo. Ovaj, i najzanimljivije zapravo to što je čardaliko. Da, upravo to je bilo moje sledeće pitanje, šta je ono što najviše voliš u vezi svog zanimanja? Ovaj, mislim, sad si spomenuo, ali eto, ako postoji još nešto što bi izdvojio, ali takođe šta je ono što možda najmanje voliš i što ti najmanje prija u tvom poslu? Ono što, ali ja ti kažem stvarno da mi je zanimljivo to što mogu, ovaj, što se puno stvari ja radim odjednom, ja volim kada su stvari dosta dinamične i kada mogu relativno brzo da vidim šta sam uradio i da proverim, da se vratim pa da ispravim. Ovaj, tako da je to ono možda što mi najviše drži nekako pažnju, koncentraciju ovaj, i da kažem do neku strast. Ovaj, a ono što mi se ne sviđa, pa možda ne znam da li to ima veze, ovaj, ne znam da li to ima veze sa konkretno sa IT industrijom, ali ono, fiksno radno vreme. Ovaj, to mogu da kažem što sam u srednjoj školi i dok sam studirao sam se bavio mnogo više freelancingom. Ovaj, tad sam mnogo baš bio fleksibilniji. Ovaj, a sad je tako nužno tad do tad, ono, pa kao kako je sad, moraš sad tad sediti da raditi to što imaš. Ovo mi se to stvarno nije strašno toliko, ali kao ajde kažemo da je najstrašnije. Uh-huh. Super. Sonja, da li bi ti rekla da je fiksno radno vreme? Pa, meni nije toliko problem to fiksno radno vreme, koliko mi je problem to radno vreme, mislim, generalno što je od 9 do 5. Aha. I bukvalno ceo dan je ovaj, zauzet time. Mislim, možda je to i dobro, to je stvari, to je evropsko radno vreme i jednostavno je potrebno ovaj, da tako firme rade zbog ovaj, raznih klijenata, ali... Ovaj, recimo ja sam jutarnja osoba i meni bi odgovaralo da radim od 7 ili od 6, ja bih iskreno bila najsrećnija, ali jednostavno mi to ne možemo, eto, Petar se slaže, mi to ne možemo mm-hmm. promeniti, to je tako i jednostavno treba da se priviknemo. I možda još ono što mi smeta ili što je to stalno sedenje za računarom, mm-hmm. eto to. Ali ni na to ne možemo toliko da utičemo. Ja moram se ubaciti i što te prekidam. I to ono što me spremaju, ja mislim, od malena, drži prava leđa, sedećeš, čuvaj se, vežbaj, šetaj, hod, znači, trči, radi bilo šta, jer ćeš sedeti ispred računara. Neko, ja sam se, ovaj, toliko sam slušao tome i sve kad sam stvarno krenuo da radim, da sedim 8 sati ispred računara, ovaj, tamo sam krenuo da... šetam, apsolutno, većinu vremena koje imam slobodno, ne sam šetam, negde idem, nešto radim, nešto se pomeram, šetam, treniram, vežbam, znači stvarno ovaj, držim sebe, onda razmislim kao da li bih ja sam stvarno vežbao i trenirao, da sad ne radim i da ne sedim 8 sati, no, tako da bih rekao da u mom slučaju možda jedna pozitivna stvar što sedim 8 sati, naravno što zapravo onda odem i treniram ili se osjećam kao da treba to da radim. Ovako mislim da možda čak i ne bih se vratio toliko pažnje na neko fizičko zdravlje. Mm-hmm.
Mislim, to je baš ono što sam htjela i da vas pitam, koliko sad taj, da kažem, ne ni način života, ali možda zaista to kao način na koji sad živite i radite, koliko utiče na vaš život, u smislu da li je stresno, da li je po fizičko zdravlje se osjeti? Šta biste vas dvoje rekli? Ja bih rekao da taj stres moment apsolutno nema toliko veze sa poslom, jer ja mislim da i da stojanje ceo dan koji drugi karijeri se dosta stoji. I stojanje ceo dan i sedenje ispred računara i sedenje ispred sveske i šetanje kroz grad kao vodič ili nešto, ne znam, stvarno može da bude stresno ako mi nekako naučimo da se s tim stresom ne borimo, nego da ga neki način prihvatimo i razumemo zbog čega nam je nešto stresno. Tako da ne bih rekao da je nužno. Ima stresnih situacija, ali kao sve to može bude mnogo manje stresno nego što mi mislim. Sonja, šta bi ti rekla? Mislim da je stres dosta onako individualna stvar i da to stvarno zavisi od osobe, kako shvata određene situacije i kako se u stvari nosi sa time. Ali, mislim, što se tiče zdravlja, svakako da možemo poraditi na svom fizičkom zdravlju, tako što ćemo trenirati i iskoristiti slobodno vreme za neke aktivnosti. To definitivno i smatram da je to jako potrebno svima. Ja sam se bavila sportom i u zadnje 2-3 godine nisam trenirala, jednostavno zbog obaveza na fakultetu i tako dalje. Ali sad sam počela u zadnje vreme da treniram i stvarno mi prija i osjećam se mnogo bolje. Super. Ok, prelazimo na malo konkretnija pitanja, baš koje su usmerene na to kako doći do ovakvog posla, odnosno zanimanja. I u stvari mene zanima koja škola ili obuka ili koja znanje i veštine su uopšte potrebne da bi se neko bavio ovim poslom, odnosno da bi neko radio u IT industriji ili da bi bio programer ili programerka. Evo, Sonja, možeš ti. Ja smatram, odnosno to je činjenica da u IT industriju dolaze ljudi sa različitih strana, odnosno iz različitih škola i fakulteta i da ima i mnogo ljudi koji nemaju formalno obrazovanje, odnosno koji su samo završili određeni kurs, koji su se usavršavali sami preko interneta. Smatram da je formalno obrazovanje dosta bitno, jer nam daje neku širinu. I na fakultetu se uče određene stvari koje na kursu jednostavno nema vremena da se te stvari nauče i da se pređu. Tako da je fakultet onako dobra podloga, ali da svakako pored fakulteta je potrebno ili završavati određene kurseve ili se samo savršavati preko interneta ili uz pomoć nekoga. Tako da nekako postoje obe strane i ljudi koji su završili kurseve nekako su onako uže orijentisani ka nečemu i možda su bolje usavršili određenu oblast od osobe koja je učila nešto na fakultetu. Tako da sve to ima neke prednosti, a ne samo treba naći balans. Šta je za nekoga najbolje? Mm-hmm. Evo, ja bih se složio sa Sonjom. Apsolutno je taj put do posla nešto što je apsolutno individualno. I ja kažem, ako bih rekao da stvarno mislim da neko treba da prati ono što njemu deluje, toj osobi zapravo deluje najzanimljivije. Sad, lično mislim da u IT-u, pogotovo sad zbog ove velike traženosti, formalno obrazovanje i diploma nisu toliko bitni za konkretno zapošljavanje, ali jesu bitni za taj neki dalje rad na karijeri. Stvarno mislim da ono što se nauči na fakultetu možda ne može stvarno da se nauči samo preko interneta, iako je internet stvarno jedan fenomenalan vid digitalnog neformalnog obrazovanja koje može da bude jako koristan. Pogotovo što se učite nečemu što se radi na kompjuteru, sa kompjutera. Čak i kada krene da se radi, kad se zaposli dalje, ima dosta učenja sa interneta, pa kako ono je programiranje i generalno raditi je stvarno imaju konstantno taj moment učenja, kao što Sonja rekla, zapravo bila
i rešavanja, pronalaženja različitih problema, rešenja za probleme. Tako da, što se tiče konkretnog zaposlenja, je mnogo, mnogo bitnije zapravo znanje koje neko ima, neko, a nije bitno toliko da li znanje dolazi formalno sa fakulteta ili neformalno sa nekog kursa ili čak kursa kao nekoj školi, konkretnoj fizičkoj školi ili sa nekog online kursa, pa čak i od Indijaca na YouTube-u. Mislim, sve zavisi šta ta osoba stvarno želi od sebe, od svoje karijere, kako je, da li ima neku veću viziju za svoju budućnost, za karijeru ili jednostavno stvarno samo želi da nauči jednu stvar i da tu stvar jako dobro radi i da to nastavi. Da, jasno. U stvari bitno je ono koliko znaš, a ne način na koji si stekao. Tako je. Ja bih samo dodala još da je možda formalno obrazovanje dobro zbog toga što, kao što sam rekla, daje neku širu sliku i ti u stvari možeš da proceniš šta je to što tebi najviše odgovara, iako se recimo time možda nećeš odmah na početku baviti, ali možda pronađeš tebe u nekoj oblasti koju bi voleo bolje da naučiš, pa ćeš kasnije posvetiti vreme tome. Tako da, mislim, u suštini sve to je individualno, kako ko voli u stvari, šta je nekome prioritet. Takođe bih, što se tiče formalnog obrazovanja, dodao stvarno da je, verujem da je dosta bitno upoznati ljudi, dovoljno ljudi koje zapravo zanima to što i tebe zanima i da stvoriš ta neki rani networking, to je neko upoznavanje ljudi koji će takođe biti u tvojoj industriji jednog dana, možda u nekom skroz drugom kraju, ali generalno upoznavanje takođe i profesora, pa nije tu toliko samo razmena nekog znanja koliko stvarno ima i razmene iskustva, koje je naravno nekoliko godina školovanja ne može da se poredi sa pola godine ili godinu dana kursa. Tako da i to su. Jeste, slažem se. Mislim, stvarno recimo, upoznaš, tokom fakulteta upoznaš određene ljude, znaš ko je vredan, na koga bi mogao da se osloniš, koga ćeš moći da pozoveš da nešto za par godina ako ti zatreba i tako da slažem se sa tim, apsolutno. Super. Dakle, važno je upoznavati se sa što više ljudi. Da, definitivno. Odlično. A kažite mi sad, eto, recimo, za neko ko možda želi prvi put da uđe, zanima ga generalno IT, ali nema pojma ni od čega bi krenuo, koje programske jezike bi učio ili uopšte kako bi počeo, šta biste vi nekako preporučili možda na šta prvo da se fokusira? Moj lični put je bio to da sam ja stvarno jako želio da pajam video igrice i da je to, čak mi nije zanimalo da li će raditi to na fakultetu ili neću. Ja sam stvarno uzeo i pored fakulteta slobodno vreme koje meni bilo zanimljivo, uzeo i pravio video igrice. I gradio sebi neku vrstu praktičnog iskustva paralelno sa fakultetom i ja sam onda nakon što sam završio fakultet imao i svoju diplomu i imao svoje iskustvo koje sam stekao takođe paralelno za vreme studija. Tako da, apsolutno je, ja bih rekao, to iskustvo neko najbolje. Apsolutno više želja ispod svega toga da se to zapravo radi, da se pronađe nešto što je vama konkretno zanimljivo, na šta ste vi spremni zapravo čak i svoje vreme možda slobodno dati, jer vam je zanimljivo, jer ja mislim, brez tog nekog, te neke strasti nećete imati, bez te strasti ili želje zapravo nećete moći konstantno da učitelja napraviti, da radite, što je nešto što je jako bitno za IT industriju, da se konstantno menja, konstantno neka nova tehnologija dolazi. Tako da mora da imate neka strast koja će to da onako bar malo bude. Super. Ja mislim da bi svako pre nego što krene nešto da uči, treba dobro da se raspita, a na internetu naravno postoji izvor informacija, tako da bi trebao dobro da progugla ili da pita nekoga koga poznaje, ko se bavi nekom konkretnom oblašću. I u stvari, kao što Petar kaže, da prepozna šta njega stvarno zanima. Ali naravno, ukoliko još uvek ne zna šta ga zanima, može polako krenuti od nekog programskog jezika koji mu se svidi, recimo, pronađe nešto na internetu,
pa će polako vremenom videti ovaj, šta je to u čemu bi se on možda pronašao. A kao zaposleni, odnosno zaposleni u IT industriji, šta biste rekli, kakve su mogućnosti za dalje učenje i napredovanje? U smislu koliko to poslodavci uopšte neguju i da li im je to važno i, ili nekako gledaju da vas baš usmeravaju na konkretne stvari na kojima ste sad zaposleni? Ko će prvi? Evo, koga želi? Mogu da više generalno odgovorim, jer ja nisam zvanično već nekom doš duže vreme zaposlen, ovaj, da bi se već reklo da je mogu sada nešto mnogo da napredujem što se tiče te neke formalne hijerarhije, ajde da kažem, ali to apsolutno ljudima i vlasnicima firme želi da ljudi napreduju, da se razvijaju, pa da generalno žele da prošire većinu slučajeva svoj biznis i svoju firmu, pa da nekoga ko je ranije bio samo početni programer vremenom postane senior, neki koji će možda bude zadužen za neku drugu grupu ljudi, da se zaposne ljudi, pa neko može čak da ode onu edukativnu stranu, neko koji će biti zadužen da samo uči druge i da konkretno ne radi ništa što se tiče praktičnog programiranja ili praktičnog rada, već tu da bude da svoje znanje prenosi dalje. Tako da sve mislim da zavisi nekog biznis plana firme, generalno kako firma napreduje, kako je generalno ambicije za rad. Takođe, IT industrija je opet dosta različita. Sad jedno je praviti web sajt, a jedno je praviti video igricu, a treće je praviti, ne znam, neki treći tamo software. Ja mislim da ozbiljni poslodavci i ozbiljne firme stvarno vode računa o tome i da, da jednostavno žele da njihovi zaposleni napreduju kako putem određenih radionica, konferencija, tako i putem mentorstva. Znači, postoji takve kompanije koje jednostavno dodele mentora određenim svojim radnicima i tako se stvarno dosta može naučiti od iskusnih kolega i tako da je definitivno IT industrija mesto gde se stvarno može napredovati. Super. Hvala vam. Ja imam još jedno pitanje za kraj. A to je da sad možete vratite vreme i date sebi jedan savet kada ste započinjali svoju IT karijeru, odnosno obrazovanje, da možete sebi da date jedan savet, šta je ono što biste savjetovali sebi? Mislim, možete slobodno i da razmislite, ja ću za to vreme evo, da pozovem još jednom, ako ostali imaju neka pitanja, da nam slobodno pišu ili ovde u chatu na Zoomu ili na Facebooku, pa ćemo pročitati pitanja dok Petar i Sonja malo razmisle. Evo, mogu ja. Izvoli. Pa recimo ja kada sam krenula na fakultet, ja stvarno nisam imala nikakvo predznanje što se tiče programiranja i iskreno bilo mi je dosta strašno to što je bilo dosta ljudi na smeru koji su došli iz tehničke škole i koji su već nešto znali, tako kada sam došla na vežbe i videla da ljudi neki nešto znaju, iskreno to je bilo dosta strašno i stresno i mislila sam da nikad neću moći da naučim to što oni znaju. U stvari, eto, dala bih sebi savjet da je nekako sve dostižno i da ne treba da se brinem oko toga. Super, vidim Petar klima glavom. Sad baš razmišljam, jer sam ja možda od 7. razreda osnovne škole znao čime ću da se bavim. Ja, meni je želja za programiranjem, videoigricama i IT-em baš od tada ostala. Tako da sam još od tada počeo i učim programiranje i sve da pravio svoje igrice. I tako da sam bi apsolutno, sad ne znam da li rečim na sebi u 7. razredu ili sebe tu pre nekog, pre fakulteta, ali samo bih rekao sebi, nastavi sam tako kako misliš, kako misliš da treba. I da se manje stresiram i da stvarno je sve dostižno ako se ulaže trud. Super. Hvala vam. Evo imamo jedno pitanje ovde u chatu na Zoomu. Da li u Novom Sadu ili Srbiji generalno postoje studije za data science? Da li možda vas dvoje imate tu informaciju?
Pa, ja iskreno nisam baš sigurna. Ono što sam ja nešto istraživala, ja mislim da na fakultetu tehničkih nauka postoji master neki smer vezan za to, ali ne bih da dam neku dezinformaciju, tako da mislim da se to može pronaći na internetu. Mm-hmm. Je, također ne bih mogao da dam odgovor na ovo pitanje, jer ne znam jednostavno. Ali verujem da nešto ima, ako ne konkretno data science, da je nešto što se toga dotiče. I ako nije konkretno, ako tražite nešto da studirate konkretno što vas zanima i ne nađete baš to isto, stvarno gledajte nešto što će vas minimalno, koliko god može zapravo tome približiti. Evo, moj primjer lično bio, teo sam radnje video igricama i u Novom Sadu, kad sam opisivan, imalo ništa konkretno vezano za video igrice, ja sam stvarno otišao za ono što je bilo tom, u tom momentu najbliže. Mhm. Super. Mislim, ono što ja mogu da kažem kao informacije koje ja imam, znam da postoji udruženje u Beogradu koje baš sa mladima radi i bavi se ovom temom, tako da, Aleksej, pošto si ti postavio pitanje, mogu istražiti malo više pa ti mailom poslati kontakte, tako da možda dobiješ od njih malo konkretnije informacije. Ali hvala ti svakako na pitanju, eto, pokušat ćemo da ti dostavimo te informacije. Ok, je li ima još nekih pitanja? Super, evo imamo još jedno pitanje. Šta mislite, kakvu perspektivu ima Android development i da li vi imate u vašoj firmi tu poziciju? Dakle, ne mislim na Android igrice, već na razvijanje aplikacije konkretno u Android studiju. Ovo možda pitanje za Sonju. Pa ja iskreno ne mogu da odgovorim koliko je to perspektivno, jer mislim, IT industrija je dosta dinamična i nekako se sve vremenom menja. I ja stvarno ne znam da li je to uopšte perspektivno ili ne, tako da ne bih da odgovaram na to pitanje. Mm-hmm. Kaže Petra. Ja bih rekao da je dosta, mislim da je bitno taj Android development, general development za mobilne telefone. Koliko znam, mnogo manje u našim prostorima iOS developera. Ali generalno, Android mobilna telefonska industrija će i dalje nastaviti da postoji i da bude tu, tako da pogotovo u industriji koja ima manjak radnika, apsolutno neće biti problem i sigurno će se pronaći mesta za nekog ko se konkretno i usko bavi konkretno Android development. Iako nemam sad neko zvanično, ne bavim se konkretno time, verujem. Ako bi opet najbolje posavjetovati s nekim ko je kompetentni da na to odgovori ili neko ko se konkretno time bavi. Mislim, ja opet mogu da uskočim tu, zato što Cezar u svojim redovima ima jednog software developera, tako da opet još jednom iz osobu koja je postavila ovo pitanje isto mogu da ti prosledim kontakt, odnosno da te uputim na osobu koja možda može da ti da konkretniji odgovor. Ono što ja mogu iz perspektive nekoga ko radi sa mladima da kažem, to je ovo što je i Petar rekao, da u Novom Sadu naročito, vrlo izričito u određenim akcionim planovima i strategijama koje su usmerene na zapošljavanje mladih, stoji da je IT industrija deficitarna i da nedostaje radne snage u tom pravcu i da čak i Nacionalna služba za zapošljavanje treba da sprovodi određene obuke kako bi dodatno edukovala ljude koji bi se bavili, odnosno radili u ovoj oblasti. Imamo dalje pitanje, koliko se može naučiti na visokoj školi na smeru IT, pošto nisam sad toliko dobar učenik za FTN? Okay. Ovde igrom slučaja sad imamo dvoje studenta FTN-a, zato što je i Stefan, moj kolega, takođe na FTN-u, tako da Stefan, eto, isto ako budeš osetio želju ili potrebu da se uključi sa odgovor, možeš, ali evo konkretno pitanje za vas, šta mislite koliko se može naučiti na visokoj školi? Evo, mogu ja, reći ti, Sonja, ajde. Ja bih samo rekla da niko ne treba da se obeshrabruje time što nije navodno dobar učenik. Jednostavno ja znam da i na našem smeru ima dosta osoba koji nisu bili ni Vukovci, ni odlični, čak i vrlo dobri, i da su upisali FTN i da su stvarno dobri studenti i dobri programeri, tako da svakako da vredi pokušati.
slažem se sa Sonjom, takođe bih rekao da je ono što sad, na primjer, u srednjoj školi i drugih predmeta koji, ako vam IT ide, ako vas to zanima, mislim da stvarno se obeshrabrujete da upišete i da pokušate bar da upišete nešto što, bi se rekao da malo kompleksnije i zahtevnije. Ali što se tiče konkretnog znanja, da ćete ga dobiti, to ja mislim da apsolutno ne zavisi toliko od institucije, nego konkretno od vas, koliko ste vi zapravo spremni da učite. Jer pogotovo IT industrija ima gomila ljudi koji su fenomenali tome što rade, a ono, odustali su od fakulteta jer su apsolutno shvatili da im ne treba formalno obrazovanje, ni bilo za njih, čak ni zbog diplome, nego su stvarno uzeli i bili spremni da uče. Da, takođe mislim, nije bitno da li ćete, nije toliko bitno da li ćete završiti višu školu, četvrogodišnju, trogodišnju, privatni, državni fakultet. Što se tiče konkretnog znanja, ja mislim da je to, što kaže, teret apsolutno na vama, to jest na studentima ili budućim radnicima. Yes. Super. Evo, ja ću isto Stefanu, pošto bi Stefan isto da dobije reč, samo što on prati na Facebooku, pa malo kasni, ali evo sad sam upisala da se i on uključi. Stefan, mene nešto da pitaš, pošto se ja vratim na Facebook, tamo mi malo kasnite. Da, pa pitanje je bilo koliko se može naučiti na visokoj školi na smeru IT, pošto za sada smatra da nije možda dovoljno dobar učenik za FTN. Da, tamo ste, pošto kasnite neki pola minute na Facebooku, tamo se sad završio taj segment, prešli ste na sledeći. Pa da, mislim, iz mog iskustva studiranje na FTNU, ja sam mislio sad četvrte godine, ja bi se složio i sa Sonjom i sa Petrom to što su rekli. Mislim da je važno da ukoliko neke želiš time da se baviš i ukoliko, mislim, osjetiš da bi mogao da pokušaš, da pokušaš. Mislim da ne možeš nešto puno da izgubiš, a da mogu neka mnoga vrata da se otvori. Mislim da ne bi bilo ni strašno i da upišeš FTN i posle dve godine shvatiš da FTN nije mesto na kojem bi se ti pronašao i koje bi tebi donalo ono zbog čega si želeo da ga upišeš. I da onda kažeš, možda bi bilo bolje, ne znam, sam pisao višu ili da me nastavim više studiranje FTN-u, nastavim sam da učim i da doneseš neku drugačiju odluku. Ali, znaš kao, svakako mislim da vredi pokušati i dati onako sve od sebe i ne odustajati zbog, ne znam, ocene iz srednje ili nekog proseka i da, mislim, znam ljude koji su baš imali katastrofa proseke u srednju, upisivali su FTN, vrlo lepo završavali i kasnije uspešni, ostvarili su uspešno u nekim stvarima u kojima rade. Tako da, da, to je eto neki odgovor od mene, idem sad na Facebook da se slušam kako je bilo. Super, hvala ti Stefane. Mi idemo dalje, imamo još jedno pitanje. Da li vredi upisati IT akademiju? Nedavno sam video da su uveli novi smer koji je najviše okrenut Pythonu, tako da je to pitanje šta vi mislite da li vredi upisivati IT akademiju? Ja mislim, ako je nekog stvarno interes i osjeti da treba i da želi da upiše IT akademiju, ja apsolutno to podržavam. Iz razloga zato što je, ako je to stvarno nečija želja da uči, kažem, naučit ćete samo ako to želite. Možete da platite najbolje škole, možete da platite, kao što sam rekao, i kurseve, i indice na YouTube-u, i ne znam, šta god, ali ako vi konkretno nemate tu želju da učite, ja mislim da će to može da bude teža sve, što se tiče zapošljavanja IT industriji, da tome ne brinete ako imate znanje, to je sigurno to. Da, super. Ja se slažem u potpunosti. Ok, da vidimo da li ima još nekih pitanja. Mislim da na Facebooku za sada nemamo ništa. Evo, ja bih samo želela da dodam da iz svog iskustva, recimo ja sam htjela da upišem smer softversko inženjerstvo. To je onaj čuveni željeni smer i nisam uspjela da upadnem i upisala sam E3, odnosno primenjeno softversko i mislim da stvarno nema neke velike razlike među ta tri najpopularnija smera na FTNU, tako da isto tako neko ne bi trebao da se obeshrabri ako ne upadne na željeni smer, jer je dosta tih smerova slično, čak postoje smerovi kao što su, ako se ne varam, informacioni inženjering ili informacione tehnologije, i ti smerovi su dosta
slični sa ovima i stvarno opet sve, sve to individualno, koliko će neko da nauči i da se posveti po svom budućem zanimanju. Hvala ti, Sonja, na ovome. I evo jedno vrlo, vrlo konkretno pitanje. Koliko se može zaraditi u IT sektoru? Dakle, ne morate da navodite, ne treba navodite kolika je vaša plata, ali eto negde iz vaših informacija šta bi recimo bila neko, ajde da kažemo za osobu koja tek počinje u IT industriji, šta bi bila neka prosečna plata ili prosečna primanja prema nekim vašim informacijama? Opet bih ono u svakom naglasio to da apsolutno zavisi od firme i čime konkretno se baviti u IT, jer IT industrija nije samo kod i programiranje, IT industrija takođe ima i, kažem, tu neku grafičku stranu, na primer, tako da početna plata jednog grafičkog dizajnera ili početna plata jednog UI UX dizajnera ili početna plata jednog testera, početna plata testera kao osoba koja testira, ili početna plata jednog konkretno softver inženjera, su ono, to su skoro različiti poslovi. Naravno da tu ima dosta varijacija i zavisi čime to želite da se bavite, ali svakako da su svakako verujem da su plate u IT industriji iznad nekog proseka. I sad generalno početne plate generalno iznad proseka. Super, dakle i same početne plate su iznad nekog, da kažemo, republičkog proseka. Ok, mislim da je to vrlo konkretna informacija. Dobro, da li imamo još nekih pitanja? Evo sad čekamo minut, dva, ako se neko još možda doseti još nečega. U krajnjem slučaju, ako vam i nešto ne pada sada na pamet, ovaj snimak će ostati na našoj Facebook stranici i mi ćemo ga takođe i okačiti na našu YouTube stranicu, pa ćemo ga podeliti i na Instagramu, tako da, mislim, možete u bilo kom trenutku da nam ili pišete tamo u komentaru ili pošaljete poruku, a mi ćemo onda vaše pitanje proslediti direktno Sonji, odnosno Petru, odnosno nekoj šestoj, sedmoj osobi do koje ćemo doći da nekako zajedno sa vama prosto dobijemo informacije koje su vam potrebne. Dobro. Ako nema više pitanja, evo možda za kraj Petra i Sonja, ako imate možda još nešto što biste hteli da kažete, podelite. Možda bi se vam ponovio onu stvar koju sam rekao da bi sebi rekao na početku, a to je da je stres apsolutno suvišan, omada generalno mislim za bilo sam koju industriju, ali pogotovo u IT industriju, gde verujem, gde vidim da se zapravo radnice stvarno cene i da je sve dostižno i da samo treba biti strpljiv i vredan onoliko koliko neko može. Znači, sve dok dajete svoj maksimalan kapacitet, ne relativno drugim i tuđim kapacitetima ili tuđim radom, apsolutno ako dajete sve od sebe, da nema potrebe za stresom jer i da samo učite i razvijate svoje veštine u koji god smer u IT-u zapravo dok ste. Super, hvala ti. Ja bih rekla da, mislim, slažem se u potpunosti sa Petrom, da jednostavno treba biti vredan i da treba nekako težiti ka svojim ciljevima i da je dosta bitno u IT industriji da ne budemo onako kao onako strogo u jednom smeru da učimo nešto, nego da damo šansu i drugim tehnologijama, jer jednostavno možemo sebe možda i pronaći u toj nekoj drugoj tehnologiji ili videti da nam je to zanimljivo ili da nam donosi neke druge benefite, tako da definitivno treba biti open-minded što se toga tiče. To si jako lijepo rekla i sad mi je opet palo na pamet to da se relativno često zapravo i menjaju, relativno često menjaju pozicije. To se shvati da ljudi završe jednu školu, krenu kao jedno i onda nastave posao da rade kao nešto skroz drugo, jer u momentu to je bilo potrebno u firmi, oni nisu hteli da menjaju firmu i možda mi se to više svidjelo, gomilo tu scenarija sada mogućih ima, tako da IT industrija uopšte nije toliko rigidna. I da se uvek možete pronaći, možda ne odmah, ali apsolutno
ima stvarno dosta stvari kojima se može čovjek pronaći. Super. Hvala vam obama na tim rečima i sa time nekako i zatvaramo ovo naše prvo druženje. Kao što sam rekla, slobodno nam pišite ako budete imali neka pitanja. Hvala Sonji i hvala Petru što su eto odvojili vreme da budu sa nama i nadam se da vam je stvarno svima koristilo nekako da čujete ove informacije. Ja znam da meni jeste, zato što sad mi je nekako mnogo jasnije šta je u stvari znači raditi kao IT-evac, odnosno kao IT-evka. Nekako možda samo da zaokružimo, da zaključimo, posao u IT-u pre svega jeste i kreativan i zahteva određenu fleksibilnost, ali je izuzetno važno ono koliko znate i šta znate, a ne način na koji ste stekli. Tako da s te strane i ono što su Sonja i Petar rekao, mislim da je jako važno da prosto ne budete obeshrabreni, da ako možda u ovom trenutku ne možete da upišete željeni fakultet ili ne možete da upišete fakultet uopšte, ne znači da nećete moći da radite u ovoj industriji, odnosno u ovom sektoru, i uvek postoje načini kako možete doći do onoga što ste sebi zacrtali. I to bi bilo to od nas. Hvala vam svima još jednom. Hvala vam stvarno na izdvojenom vremenu i nadam se da ćete nam se pridružiti ponovo. Za dve nedelje imat ćemo još jednu kafu sa karijerom. Nećemo sad otkrivati kojom ćemo se industrijom, odnosno oblašću, baviti naredni put. Pratite naše društvene mreže pa ćete saznati. Hvala vam svima. Hvala vam puno. Ćao. Ćao.